12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Onaj tim koji po oceni svojih protivnika sakupi veći broj poena, osvaja ček na 1.000.000 dinara namenjen prihvatilištu za decu Beograda. Ko će kome zabiberiti, a ko kome presoliti, videćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Cveće je ukras bašte, leptir je ukras sveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. Gde god se deca nalazila, njihova pesma mora da se čuje. Zato sam i ja ovde. Dame i gospodo, vaša domaćica večeras, Ivana Peters. Dama blagog osmeha i moćnog glasa, Ivana je imala specifično detinjstvo. Odrasla je sa majkom i očuhom, a svog oca videla je svega nekoliko puta u životu. Može 4-5 puta, ali vučem gene. On je predavao muzičko i sviruje 3 instrumenta i završio muzičku akademiju baš sa Radetom Radivojevićem u klasi, ja mislim. Svaki put kad sam ga videla, svirao je nešto. Pored oca, svoj doprinos Ivaninom neverovatnom talentu dala je i njena baka. Solista armijskog hora, sopran. Uz njen glas sam u stvari zavolala, da kažem, melodiju i muziku. Ipak, ni Ivanina majka, ani očuh nisu bili baš za to da njihova mezimica postane pevačica. Ja sam lav u horoskopu i ja vrlo vatreno i strastveno pristupam svemu, tako da nisu mogli mnogo da se bore protiv toga. Protiv njenog pevanja niko nije mogao ništa, pa ni profesori u srednjoj školi. Nisam prestajala da pevam. To se orilo čim zvoni zvono, na profesor izađe i ja pevam. Po završetku srednje škole Ivana se tako kao tinejdžerka obrela u tada vrlo popularnoj grupi TAP 011. Kada je TAP krenuo, da kažem, ja nisam imala pojma o životu. Meni samo bilo bitno da mi idemo, da džuskamo, da putujemo, da pevamo, da idemo u šoping. Posle zaista sam bila potpuno nesvesna. Po izlasku iz grupe, Ivana pravi veliki zaokret i na opšte čuđenje, karijeru nastavlja kao prva dama rock'n'roll benda Negativ. Dancerka, došli iz TAP 011, ona kao nešto svira rock'n'roll. Ja samo sviram nešto što se meni svira u tom momentu. Tih dana Ivani se eto svirao rock'n'roll, a slučaj je hteo da baš tada naleti na slično raspoloženu ekipu. Mi kada smo se upoznali, nismo znali da je to Ivana, a bilo je to veče neko bombardovanje, bilo na Bežanjskoj kosi, bio jedan restoran koji ima veliku terasu i vidikovac iznad celog grada, ali nije radio. I mrak je, nema struje. I mi smo svirali gitare, naše društvo, i Ivana se pojavila s nekom drugom ekipom i kao uskoči da peva. Mi smo svirali Nirvanu, Peperse, Alice in Chains. Mi smo uopšte imali predstavu ko je ta devojka koja ubija kako peva. Ona je pozvala Johnny i pitala ga, ili imate band da mi napravimo neku probu, ovo je super funkcionisalo. I tek smo tada skapirali se radio Ivani. Tako da, nakon te večeri nam uopšte nije bilo čudno da vidimo nju u rock bandu. I na toj prvoj probi zapravo ona se pojavila sa neke svoje 3 kompozicije koje je čuvala za tu neku karijeru nakon TAP 011. I te prve 3 pesme su zapravo nastali na prvoj probi. Ja bi te sanjala, ti me ne voliš sve tuge. Ali i pokrenula lavinu komentara. Rekli su mi, zašto ti pevaš? Čemu ovo? Zašto ti pevaš tako mračan tekst? Ali nije skroz mračan, zato što ja i dalje živim u svetu toga i borim se. Na početku Ivana se i tekako borila i sa ostatkom benda oko načina na koji će grupu predstaviti javnosti. Više smo se svađali oko toga da li da se slikaju za spot, za fotografije, za album, jer su bili, mi smo teški rockeri, hardcore, HC, ovo ono, šta ćemo mi sada sa Ivanom iz TAP-a se slikamo. Mi ćemo samo tu da sviramo. Ništa manje energije nije potrošeno ni na to kako će se bend zvati. Ja sam rekla, ja neću da se zovem Ivana i Negativ. Ja želim da mi budemo jedno, da budemo Negativ.
I izborila sam se za to. Mada i dan danas neko najavi Ivane i Negativ. Ne vredi. Kako god ih predstavljali, Negativ je sa Ivanom na čelu već bezmalo dve decenije na sceni. Bend vam je kao porodica, ali u isto vreme i firma, a u isto vreme grupa umetnika, gde, znate sami, u svakog umetnika ima malo prenaglašen ego i sujetu i te stvari, tako da mi dalje koegzistiramo, nekad se nešto podžapamo, naljutimo jedan drugi, ali se volimo, pa to je jače od situacije. Posle toliko godina druženja i zajedničkih koncerata, basista Negativa Zmo pun je reči hvale za svoju drugaricu. Jako je dobra osoba, dobronamerna i možda i više nego što treba, pa nekad to ima i šteta koju osjeti na svojim leđima zbog toga što je previše dobra za druge. Ivana puna vrlina, ali nije da nema i poneku manu, jel tako? Fali malo to organizacije za život, u smislu, kao i svaki veliki umetnik, nije baš na zemlji za te neke svakodnevne stvari. To Zmolen priča. Da. Morat ću da ga zovem da im šta je to priča. Nebrojeno puta su nam neki dogovori organizacijno propadali zbog toga što jednostavno Ivana nema osjećaj za te stvari. To je bila Ivana od pre Sare. Ta je bila mnogo opuštenija, čini mi se. Ta Sara je Ivanina kćerka, sada već tinejdžerka. Svakako drugačije gledam na život od kad sam postala majka. Bukvalno se sve promenilo, ne na opačke, ali potpuno kao da se okrenuo gledalo, potpuno neka druga slika se vidi. Iskrena i hrabra, mama Ivana se dobro nosi sa brojnim životnim iskušenjima, pa je tako na kraj izašla i sa ozbiljnim zdravstvenim problemima. Bilo je, da kažem, četiri ozbiljne situacije u mom životu gde sam bila ugrožena životno, tako da se radujem svakom novom danu. Mama, pevačica, ali i domaćica. Ivana ume i voli da kuva, ali nije baš da joj je to svakodnevna obaveza. Mene uhvati u naletima. Bukvalno tri meseca se ne vadim iz kuhinje, izmišljam recepte i onda, dosta je bilo. Onda naručujem hranu. Šest meseci, pa onda tri meseca opet kuvam. Znači, bukvalno hvataju me talasi. Večeras će svakako biti u kulinarskom talasu, a sada ćemo da vidimo i kako se snalazi na pijaci. Eto kako se snalazi, kao na sceni. Gde god nađeš zgodno mesto, ti i glas pusti. Voli žena da peva, pa to ti je. Ej, zdravo! Ej, čao! Kao što vidite, nalazimo se na Zneboljskoj pijaci, koja je pijaca mog detinjstva. Ovdje me deda dovodio da kupujemo razne stvari, da probam sir i kajmak. To je bila moja omiljena doba. Idemo sad da kupimo nešto za ono što ću ja spremati. Ajmo. Idemo. Evo, pratimo te u stopu. Tu smo, samo ti vodi. Šta ćemo prvo? Odlično. Ovo mi treba. Šta, bundeva? Treba mi za čorbicu od bundeve, ali ja bih prvo da ispečem u rernu. Pa ispeci. Neko sočno parče mi treba, malo deblje onako. Može to tu, rekao. Baš to? Da. Evo stiže. Odlično. Bundeva za čorbicu kupljena i u ceger spakovana. Hvala, ćao. Šta je sledeće? Reci. Ja bi odavde sve uzela, ali nam ne treba sad sve, tako da ćemo ovako. Kako? Daćete mi 150 grama golici. Dobro, evo je golica. Evo. Hvala lepo. Hvala vama. Prijetno. Ćao. Ćao, ćao. Idemo dalje. Idemo. Mogla bi da kupim nar? Mogla bi. Jesu sočni? Da, nešto, to je turski nar. Jako lep, sočan. Mislim da će tri biti dosta za... Za početak. I da se doda još malo nečega i bit će top, što kažu mladi. Prijetno. Ćao. Doviđenja. Top nar kupljen, spakovan. Šta ćeš sad? Sad samo šetaš i grickaš. Dobro. Možda ti još nešto padne na pamet. Evo, izgleda da jeste. Ćao! Cveće nije baš za večeru, ali jeste za dekoraciju. Čekaj, da vidim šta imate još. Imate kaktuse! Ima, biraj. Ovaj! Taj, jel? Žuti. U ćošku. Može. Evo, kaktus iz ćoška.
Joj, zvaću ga Đole. Mazit ću ga i pazit ću ga, zvaću ga Đole. Ok, hvala, čao. Prijatno. Sad će i Đole malo da uživa u svirci i idete zajedno kući, jel tako? Idem da kuvam nešto. Da kuvaš nego šta? Konačno je došao tvoj red da se pokažeš najbolje što znaš. Kao posljednja, šesta takmičarka tima SO, Ivana Peters večeras dočekuje suparničku ekipu Biber. Taman da mi vidimo gde su oni. A evo ih, čeka se samo jedini glumac u ekipi. Evo ga, Migović, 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 Migović. Eto ga, eto ga. Glumac dočekan ovacijama, napokon svi na broju. Ja sam inače ovdje snimala spot. Ja sam ovdje snimao spot prije tebe. Prije tebe. Svi smo snimali. Prije tebe. Pa ko nije snimao spot? Evo, mi nismo snimali spot. Početak. Pazi, Mirko, metak. Dosad je pogađao. Dobro, šta radimo? Ajmo, molim. Ajde. Što se kaže, mrtvi smo gladni. Ješćete, ješćete. E, ali ja smatram da mi ne možemo da odemo da se Zorana ne selfira. Ajde, molim. Ajde da se selfira. Da frfne. Da frfne. Fantastična fotka. Ajde, krećite. Kombi vas već čeka. Pakujte se i put pod noge. Krećemo i mi da vidimo šta radi domaćica. Radi, postavlja sto. Teget stolnjak. Evo crvene salvete. Escajg, naravno. Zvona pod obavezno. Kao i kartice za ocenjivanje. Čaše. I to je to. Sve je na svom mestu, a gosti? E, oni su još u putu. Da li je neko mislio na našu domaćicu danas? Pošto uvek kad idemo na večeru, moramo nešto da kupimo. Odnosno, odnesemo da ne budemo nevaspitani, bahati. Šta bi smo mogli imali da kupimo? Gitaru, recimo. Ja znam. Šta znaš, Nigore? A, ti si već to obavio. Au, zlatan. Jel bežični? E, daj da vidim, majke. Zlatan, zlatan. O, ima i USB i svašta. Ja, to ti kažem. Vidiš te zlatan. Vrlo sam. Ja, i eksplodira. Dobar dan i dobrodošli. Dobro večer, dragi gosti. Ako niste provalili do sada, dame i gospodo, ko je u timu Biber, sad ću da vas pozdravim sve. Nigor, Igor, Legalazić, Igor! Aplauz! Sanja, Kuriken, Vučić, Sanja! Sanja, ali onako kao jadranski susreti, ustani da te vidi narod, ono. Da te vidi narod, eto. Kao, bravo, Sanja! Zorana Pavić, Zorana Gemara! Boris Minglović, Pingović, glumac Boris! Ne smijem skroz, udarit ću glavom. Veljko, kompozitor, Beethoven, Mozart, Kuzmančevi! I moja malenkost, Cyber Brenna! Bravo! Tako da, što se kaže, vadi, vadi pare, dođu da naprave, daj pare, daj pare, bre, meni da kupim mečku, a tebi bebe, vadi, vadi pare. Hvala! Bravo! Čekali smo hvala. I dobili ste hvala. A evo jedno veliko bravo od nas. Nego, šta mislite, šta li vam Ivana sprema? Ja sam je samo poslala poruku, zamolila sam za Veljkića, ako može, samo neka mermelada preko. Šta god, ako može, samo neki šlak. Pa nešto slatko, ne pravi on pite. Ne, ja moram da odustanem večeras od svoje uloge kasapljenja domaćina. Razapeće me ovaj narod. Sad si se setio. Ali evo. Sad ćemo svi da vidimo šta je na Ivaninom meniju za večeras. Pod jedan. Kraljevski. Baš kraljevski. Potaš. Dobro. Pod dva. Čekamo. Purpur losos. Riba znači. I pod tri. Podigni me. Zanimljivo ime za desert. Idemo. Gde ćemo? Da sačekamo goste?
Sto spreman, meni ispisan, domaćica raspoložena. A gosti, evo ih pred zgradom. O, domaćice, dobroveče! Pa gde si, ljubavi? Ivana, Ivana, srcu moj si najdraža. A kad smo ugledali Ivanu na, kao Juliju, jeli, na balkonu, pa svi smo u glas joj pevali. Ivana, Ivana. Jel možemo kod tebe? Evo, stižemo. Ajmo. Ajde, ajde, videli ste da izviruje kroz prozor. Sigurno vas željno čeka. Ivana, Ivana, srcu mom si najdraža. Da te volim, Ivana. Upadajte, skidajte se, sedajte, da jedete. Da jedu, nego šta će? Mi smo generalno jedna onako vrlo glasna ekipa, tako da Tijana prednjači, mislim da je bila najglasnija. Mi ekipa kao ekipa, biberi najjači smo i sve radimo spontano i jako smo ludi i blesavi. Dobro mi došli. Dugo ste vas našli. Ne, naš gost kaže, bolje te snašli. Dugo sam vas čekala. Bolje te snašli. Poklon. Ajde, poklon. Pa da, Božo vam poklone. Dobro večer. Dobro večer i bolje te se našli. A sada nešto više, reći će vam kapiten ekipe Bibera, Tijana Dapčević. Biberče. Dobro večer, dragi gosti. Stis. Došli smo kod Ivane na večeru. Ču. Mnogo smo srećni što si nas ugostila, lala. I što točiš belo vino, No. Ja znam da si ti divna domaćica, i to ćeš sada i dokazati, ti. Ja ovo ne umem, ne. Šta bi drugo Ivani trebalo nego jedan mikrofon. Tako da, to je naša lopata, to je naš kramp, bušilica i ostali predmeti za obradu muzike i ostalih vokala. Pa ja zelje se te. To je naša intervjora, ali ovaj tvoj poklon od nas. To je za mene. Da. Za tebe, naravno. Mazit ću ga i pasit ću ga i zvat ću ga Đole. Šta možeš drugo pokloniš pevačici nego mikrofon? Stvarno nije važno šta neko pokloni, važna je namera, važno je da bude zabavno i da je to neki znak pažnje. Oni su napravili foru s tim, ali ja se nisam odvalila od mikrofona cijel večer. A evo i Nigoru je baš teško da se odvoji od Ivaninog poklona. Evo, odjavio se. Čekaj da ga ja odnesem u kuhinju da ga... E, možda je to najsigurnije. Daj mi to. Dosta si se igrao, daj to domaćice. Si nam predio. Ni hao. Ivana je pokupila mikrofon i otišla u kuhinju, a na tablu je skroz zaboravila. Nisam pokazala tablu. Nisi. Desi se, pogreši čovjek. Evo me. Šta si htjela da me pitaš ti? Da te pitam šta je kraljevski potaš 3-4 sata. Mislim, da li si očekivala odgovor od mene, zaista? Jeste. Kraljevski potaš je kraljevski, jednostavno je dostojan svih vas. Čekaj, ono što ne smem da radim, što mi je Sara zabranila da radim, to je da je blamiram, ali ja ću ipak to uraditi. Izvini, Saro, molim te, izvini, Saro. Izdrgao, poslije ćemo da radimo i flow. Ureduje. Šta je sljedeće? Pur, losos. Wow! Pur. Zadovoljno što je? Losos. Čuli smo i prvi put. Da. E, ovo podigni me, interesantno. Da, pa to je nešto što diže na novi, što kažem, diže na novi level. Nivo. Wow! Level up. Izvini, Saro, još jedno. Level up. Izvini, Saro. Ajde, domaćice, donosi ti to dobro. Ajde, domaćice. Predijelo. Dete je ogladnelo. Ali znaš šta, ti si sljedeći? I posljednji. Pa da. Da, dečko. Ti si sljedeći. Zato vam kažem, ja moram da se umirim. Inače, ovi su nas siti, vi ćete samo zbog mene da izgubite. Ja sam ih sekao na svakoj večeri. Ne, a to je tvoj šmek. Ovo večeru moram budem blag. Ne, do duše, ja sam pričao, više sam lajao nego što stvarno mi si dao, sam imao uvek najviše ocene.
Ali dobar si čovek i patriota si. Svi ste fini ljudi, a takva vam je i domaćica. Jedino što je nema. Gde je to predjelo Ivana? Gde je predjelo Ivana? Gladni smo. A još jednom, ej. Čekaj. Evo! Je to na ovom našem mikrofonu? Jo, radi! Radi, radi. Učele da ga koristim. Radi, čoveče. E, to je pravi poklon kad se odmah koristi. Yes. Jao, taj mikrofon je toliko donao čaroli ovoj divnoj večeri. Mikrofon čaroban, večera divna, a potaž kraljevski. Vreme je za predjelo. Čorbica od bundeve. Lepo. Srećemo i malo prženih golica. Da pojača ukus, a i lepo izgleda. Još nešto? Peršun. Evo, malo zeleniša i... ulje od bundeve. Ako uspijem da stavim kap, ja sam šef kuhinje. Ajde, šefice, da te vidimo. Evo, jedna kap, druga i dve od tri. Nije loše. I na kraju stavit ću malu šnetu parmezana. Jel to sad to? To je to. Dobro. Šta mislite vi? Šta će oni da misle? Ajmo da vidimo. Vidjet ćemo vrlo brzo. Potaž od bundeve ukrašen golicom, peršunom i parmezanom pod imenom Kraljevski je evo lepo serviran i uskoro će pred vrlo nestrpljive goste. Zdravo! Zdravo! Kraće Marice! Kraljevski potaž. Dobro. Dakle, ovo je, pretpostavljam da je bundeva u pitanju. Jel te dobro pretpostavljaš? Si probala? Da probam, ali ajde, ajde. Nisam, ovo je vlašac. Nije vlašac, peršun. A šta je to brown, nemaš pojma? Da. Pa, a če je to balzamiko? Ne. Da li smijemo da srčemo? Ne. Ne? Ne. Probajte. Znači, jedemo ovako. Tiho, samo na mikrofon može se srče. Ivana, skloni se da možemo da te ogovaramo. Ja se izvinjavam. Evo ide. Baš je kraljevski. Po vašim uzdasima reklo bi se da jeste. Nisam veliki fan peršuna. A bundeve? Ja sam. A što ne voliš peršun? Volim parmezan. Ne volim, imam neki šmek koji mi ne odgovara. Ne stavi ruku, samo da je tako našo. Izvinjam. Možete vi pričati što ćemo. Nije parmezan. Mi ne pričamo što hoćemo. Vrh je. Ćuti, telje više. Baš je kraljevski. Samo meljete, brate. Predile bilo vrhunsko. Znači, ja inače pravim potaže, moja žena pogotovo i non stop eksperimentišemo i potaža obožavamo i ovaj je bio top 10. Ali šta je ovo brown? Sve ću probam baš samo tu. Ne zove pitanje. Ajde, Borise, probaj pa reci. Bundevin ulje. Eto, zna čovek. Bravo, bravo. Jel pogodio? Pogodio je čovjek. Eto vidiš. Bundevin ulje. Da. Nije mi bilo teško da pogodim. I super je to, odlično ide. Uz tu priču koju je napravila. Pa nekako sve mi to ide zajedno. Odlično. Ivana, za sada si gospod Bog. Pljušte komplimenti za ovaj kraljevski potaž koji je Ivana spremila evo ovako. Dobar dan i dobrodošli u Ivaninu paklenu kuhinju. Da li sam bolja pevačica ili kuvarica, nek procene moji večerašnji prijatelji i gosti. Samo mnogo nešto mlatiš tim nožem, domaćice. Ne brinite se. Sve u redu. Okej, nego da vidimo šta sve imaš tu. Crveni luk, beli luk, šargarepa i naravno bundeva. Dobro. Dvoumila sam se samo, da li da bundevu stavim u rernu, da bude onako malo slađa ili da je kuvam. Odlučila sam se na kuvanje. Pa da počnemo. Izvoli, počni. Ja ću sada da isiskam crveni luk. Zašto? Zato što je Gordon Ramsay rekao da je on less acidic, nije toliko kiseo i da ima lepši ukus kad se sprema na visokim temperaturama. Ja sam se odlučila da poslušam Gordona Ramsaya. Po Gordonovom receptu, evo ga crveni luk, sitno iseckan. Za njim i šargarepa. Pa beli luk. I konačno bundeva kao glavni sastojak. U šerpicu sa maslinovim uljem prvo idu crveni i beli luk. Zatim i šargarepa. Evo, Ivana dinsta i daje ritam. Sada stiže i bundeva, pa se sve to lepo nalije vodom i ostavi da se krčka. Posle nekih 45 minuta... bundeva je spremna za pasiranje i dodavanje pavlake za kuvanje da bi bilo sve kremasto. Dobro, da vidimo. Evo, sve u blender. Ja ću odmah dodati pavlaku pre nego što mutim, zato što prije će da se ohladi malo. Jasno.
Za početak. To je za nastavak onda. To nekad izađe iz mene. Ne mogu da objasnim zašto. Okej. Torbica je izblendirana i spremna za serviranje. Tako je bez pomuke pripremljen ovaj jednostavan i sudeći po apetitu gostiju, vrlo ukusan potaž koji je domaćica sa razlogom nazvala kraljevskim. Čak je i dežurni kritičar Kuzmančević jeo bez i jedne zamerke. Svidelo mi se što nije ni previše redak, ni previše gust. Prava struktura kakva treba da bude. Kako treba da izgleda jedan potaž. Poenta ti si omazao tanjer, izvini. Da, njegi. Zato što je ovo odlično. Poenta da se vidi slika. Tačno. I što bi Boris Pingović rekao, fantastično izbalansiran momenat sa ukusima. I ukus bundeve, i bundevinog ulja, pa čak i peršun mi se dopao koji ne voli. Mislim, stvarno je bio spektakl. U to ime Zorana bi verovatno da pohvali domaćicu. Samo ona trenutno ima preča posla. Ajde, Ivka, brže malo. Epo! Provali ovo, molim. Vidim. Znači... Jel ti komplimenat? Znate šta, ja nikada nisam kuvala za 6 ljudi. Ovo je moj prvi put u životu. Znači, kuvala sam za porodične ručkove, ali 6 ljudi da pojede sve iz tanjira, ja sam baš srećna. Glavno je... Evo, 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 stiže! Purpur losos, purpur losos. Stiže glavno jelo. Vreme je za purpur losos. Ja ću da kreiram jedno i na oko lepo jelo, glavni obrok. Kreiraj. Stavimo lososa. Pečenog u rerni. Na miks mladog spanaća, motovilca, kako se već zove. Zanimljivo. Zatim ćemo staviti pire od karfiola. Ovako. Pa dve kriške karamelizovanih kruški. I možda malo da dodamo neku boju na tanjir. Evo nekoliko ribizli za boju, pa... Možda žele maslinice. To ću ovako da stavimo. Možda. Dodaj. Jelo je spremno za služenje. Ajmo. Ajde. Losos sa dodatkom pirea od karfiola i karamelizovanih kruški je lepo dekorisan, serviran i za stolom dočekan adekvatnom pesmom. Purple rain, purple rain. Dobro, čekaj, samo da te pitamo. Zvolite me ako ste... A, tako. Reaguje na zvono. Mila, što je purple? Nema purple-a. Mislim, ima purple-a. Purple je boja. Dobro. Ili ti ljubičasta. Ovo tu, sa strane. Ali ta boja nije u samoj strukturi boje, nego je u strukturi... Ukusa. Bravo, Igor. Znači, ljubičasta i ukusa. Zovite me ponovo ako mi treba još nešto da objasnim. Hajde da jedemo, ljudi. Prijatno bio. Šta je, Ivka? Opusti se. Nisu baš lagani, ali nisam ni ja. Okej, sad ćemo da vidimo. Da vidite. Znam da će Veljko ovo... Mene ovaj krompir zanima. Meni malo neslano, ali dobro, to je moj problem. Boris, standardno. Evo, žalio se ne. Ima neko neki problem. Ovo nije krompir. Nije tiče. Neko neki problem, ima da ga rešimo. Krompirančice, imaš neke soli malo, to može i morske? Ima morske tu dosta, ali ako hoćete još da vam donese soli. Pa, vi ste so ekipa, nama solima. Želimo, hvala. Bez soli, ali može da se donese. Bravo, Ivana, bravo. Ja najviše volim ribu, ono svježu kaj bačim na gradele i ćao malo soli, malo maslinovog ulja i... Doviđenja, prijat. Malo limuna i to je to. Da li može himalajska sol? Bravo. Pitaj, ženo, pitaj. Čekaj ti ovaj pire. Ingi, ovo hoću i ja malo. Molim. Čekaj pire. Evo, sad ću ti dan. Čekaj, da li je moguće da ne možete da provalite od čega? Zvoli se, da. Jel mogu ja da lupim? Ajde. Od karfiola. Tako je. Ja sam mislila iskreno da budem da je to pire krompir, mada ja nisam neki znalac, pa se ispostavilo da nije. Karfiol, pazi, toliko je slimi varijanta, znači da nije krompir pire, karfiol nula bodova. Bravo. Taman smo mi na dijeti. Čime si ga zasladila? Ima malo putera. Zasladila? Dobro, puter je zdrav. Ničim. Ničim. Zovite mi još ako vam trebam. Au revoir, croissant. Zvaćite, to je sigurno. Croissant.
Okej. Okay. Za sada jeste. E, Veljko, šta misliš da je ovo, jabuka ili krompir? Jabuka, brate. Jabuka, jel? Jabuka. Ma, misliš jabuka, sestru? A ovo pored jabuke? Nije jabuka, ono drugo voće, kruška. Ova jabuka je jedini razlog zbog čega jedemo u gripu. To nije jabuka, Veljko. Bila je neka voćka koja je pečena i ja sam pretpostavio da može bude da je jabuka. Nisam se setio, nisam ni pomislio da je kruška, ali eto, ispalo je da je kruška. Slano i slatko, ne znam koliko se to Veljku dopalo, ali meni je bilo okej. Okay. To je odličan potez, to je sjajno. Ne volim da eksperimentišem, ali jako mi je drago da sam imala ovako iskustvo i da stvarno probam neke ukuse koje ranije nisam i jako mi se sviđa. Nije mi to kao nešto... Nema lososa kod nas. I onda mi to nije to. A onog tvog red snepera puna Srbija? Šta je, Tijana? Zovi mi konobara odmah. Nigore, šta tebe muči? Evo me. Što si se uozbiljio toliko? Ostalo malo folije na lososu. Pa dobro, dešava se. Sad se nalazim u nekom vrhunskom restoranu i ti si šef kuhinje i ja sam milijarder iz Dubaija i oduševljen sam i odjedan put nalazim na neki... Svi su počeli da laju izvana. Šta je ovo? A, pa to ne mogu sad da ti otkrijem. To moraš da probaš. To je specijalna jestiva folija. To moraš da probaš. A to jeste jestiva folija. Ne. Ovo se zaglavilo. Ima, evo, Tijana ima objašnjenje. Tišina! Losos se kuvao ili ti spremao ili ti peko u foliji aluminijumskoj. Tako da to, izvinite, ostalo je u ime moje drugarice Ivane. Mr. Ramsey, I'm so sorry. Osjeti ljudi se. Filozofiraju sa idom. A da li postoji neki moment... S nekakim neki kruškama, momenat... jabukama, čekaj, stani. Grožđeni. Ovo je matovilac, je li tako? Da. Matovilac. I baby spinach. A je li ima ovdje neka lavanda? Sanjeva se budi. I ja, zato sam zaboravila da je purpurni losos. Zato je purpur. To je purpur. Purpur, prvo što ti pada na pamet, kad okusiš taj losos, osjetiš lavandu. Strava, ludilo mozga. Eto, otkri ga ti. Kako sam ga ja otkrila, bačena. Pa, ja sam cela zgrada miriše samo na lavandu i losos. A sad ćemo da vidimo i kako je pripremljen ovaj purpurni losos. A kod mene je danas u goste došao moj drug Dragan Ćalina. Osim što je pijanista, on je i, kako se to kaže, kako, amaterski... Amaterski kuvar. Šef. Šef Ćalina. Šef Ćaki. Ajde, šefe, da te vidimo sad. Šta bih predložio da uradim? Predloži mi, molim te. Da napravimo... Puter od lavande. Da istopimo puter, ubacimo lavandu koju ćemo kasnije da procedimo i onda takav puter koji ima aromu lavande da iskoristimo, da ispečemo losos. Hoćeš ti onda da uzmeš taj puter sa lavandom da spremaš? Pa hajde, samo mislio sam prvo da očistimo losos od očica. Kojih? Pa ovde, u ovom dijelu... Nije. Moraš da očistiš korčice koje su evo ovako, mogu da se napipaju ako se malo stisne, ali ne možeš rukom to da izvadiš, nego iskoristit ćemo sada pincetu. Pincetu? To je zidimno. Da, i sad ovako, evo sad ovde je jedna. Vidiš ti to? Da, to je jedna koska. Neverovatno. Šef Ćaki je čas posla očistio par komada lososa i stavio puter na vatru. Sad u puter stiže lavanda. I dok Dragan sprema divan puter od lavande, ja ću da pređem na moj pirot karfiola. Običan jednostavan pirot karfiola. Karfiol kratko obaren u kipućoj vodi, prebačen u blender i... Možda bi moglo ovako da se pravi, ali nikako suvo. Ivana. Ko da ti kaže Ivana da ti treba neutralna pavlaka? Vidiš, sad to ide mnogo lakše. Okej. Šta radimo sad mi tamo? Sad sam stavio papir da nam pomogne pri ovom cjeđenju i to je to. Evo, puter sa lavandom procjeđen, a losos može na prženje. 5 minuta na laganoj vatri i to sa one strane na koju je kožica. Evo, sad ćemo da skinemo tu kožu. Treba pinceta. Ne, nego ovako, sa nožem. Hoćeš da probaš? Hoću. Čas posla. Šef demonstrirao, Ivana preuzela i završila.
to je to. Sad ćemo to da umotamo u foliju, da stavimo u rernu. Tako je. Tako, tako. Evo losos u foliju. Preko lososa puter sa aromom lavande. Poklapaj. Poklopio. Paketići sa lososom su spremni za rernu, a u tiganju su sada kruške. Isečene na kriške i uz dodatak meda kratko propržene na jakoj vatri. Eto, tako su Ivana i njen pijanista Čaki pripremili ovo za stolom skoro pa već savladano glavno jelo. I ako ti šta znači, Veljko nigde nije omazao tanjir, evo kod tebe. Pazi, postoje dve opcije, ili si ima mnogo gladan ili je stvarno dobro. Ne, da si jedala losos sa onom parčatom limuna, limuna da na, ne, daj ne, ja ga ne bih pipnuo. Beli luk, limun, pa da. E da, ovo je to. Razmišljao sve beli luk. S razlogom, zato što bi pokupio sve ovaj, poneo bi sve sa sobom. Da, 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 tačno, upravo se. Hvala. Ja zaista nikad ne jedem losos. Ali ovaj sam pojao zato što je bila je ta voćka koja je bila slatkasto kiselkasta i onda je ona razbila taj otužni ukus lososa. Ne znaš što ove ribize nisi pojao? Ni njih ne voli, kao ni foliju. A što nisi pojao ribize? Pa da, bro, šta sad, moram sve da pojedem kada sam gladna. Zato što su gladna vitamina. Pa Nigore pojao si sve, osim tih par ribizli i ono malo folije. Moment! Imam neka posla. Cimet. Mi smo gotovi, mi bismo sad videli šta je ovaj, kako se zove, ovdje se podignemo malo. Da, mama da vas podigne, da. Bilo je sve previše lagano. I Ana. Prela. Šta se smijete? Da li si realna? Jo, Bože. Da li si realna? Da li si realna? Zahvaljujući meni je ti molim tako imaš zub. Molim te se, okreni se krumpnjak da te... Širok osmeh i srebrn zub. Sanja je navikla da zvoni. Volem, volem. A voli i Boris. Ko je ovo to? A ovaj drugi je... Ne moš solfeđo bez profesorke. Evo Ivane. Ne, ovaj. Čuti. Ovo je čisto, da. Ovo je niži. Ajmo sekundu se vi. Nis. Ova je. Idem da donesem desert, ajde. Ajde, ajde. Vreme je za Ivanin slatkiš. Poslednji desert tima So u ovoj sezoni. I za kraj, razmišljala sam da li da im dam ili sve da pojedem sama, ali ajde, morat ću da dam. Desert. Tiramisu po maminom receptu, jel tako? Kako god, i u čemu god da je posluženo, i koliko god da se raspadnem, uopšte nije bitno. Ja ovo baš nemam dobro da radim, ali kao što smo već i rekli, to je najmanje bitno. Ne znam da li da nosim ili da jedem. Prvo posluži goste, red je. Biće vremena, Ivana, biće vremena. Biće, biće. Desert na stolu. Nije još, ali i stiže. Tiramisu, ovoga puta bez ikakve dekoracije, isečen tako kako je isečen, ali pod neobičnim imenom Podigni me, kao poslednji u ovoj večeri je poslužen. Evo je domaćica! Evo, stižem, stižem! Podigni me je tiramisu. Ovo nije tako lagano, ali morala je nešto da razbije. Pa naravno da diže. Da. Vrlo sam zadovoljna kako razmišljaš, ovo je tiramisu. Ovdje ima luka, nema luka. Nema. I ovo je jelo bez bela luka. I nema celofana. Nema celofana, nema. Pa kako ćeš da celofana? Slobodno navalit ću. A mi se nakrivio, vi kako mi je. Naherio se. Šta se nuvetaš danas? Tiramisu. Koji krempit? Sad na različite načine. Nigor kritikuje, ali jede. Veljko ne kritikuje i jede. Drži se obećanja, nema šta. Pa šta ću, ne mogu drugačije, lagao bi sad da kažem, da nađem bilo kakvu zameru. A ovo što nisam neki ljubitelj sad slatkiša, da kažeš. A ovo... Vidimo. Majke mi. Kafu ne pijem, niti nešto gotivim taj ukus. Niti jedem slatkiša nešto sa kafom, pa nešto nikad ga nisam nešto gotivila. Ali ovaj bio par excellence i baš mi se svidio. To što sam ja rekao ono davno, svi niko ništa nije ljubitelj, svi jedu sve do kraja. Hoće neko moj to? Izvini. Hoću ja. Evo, ljubavi. A što ti, Zorana, ne jedeš? Sanja meni ostavlja peršun i rukolu. Mi imamo kombinaciju tu, a ja njoj slatkiše. Je li dobra kombinacija? Samo pola ću da pojedem. Ja sam pojela i svoj, Zoranina. Probam to slatko, da ispoštujem celu priču, ali se trudim da ga izbjegnem da ne pojedem, a ona voli slatko. I onda smo nekako napravile tu priču. Ja njoj dam kolač, a ona meni da
Eto, taj zeleniš koji ja volim. Sa desertima nešto imam sreće. Smažem sve pa i tuđe. Bilo je super. Sanja, izvoli dušu. Na Bali. A ovo uzmem? Ne, molim vas. A uzmem što ima pomoć. Nemoj da čega Vlado, molim vas. Ja ne. Vlado, koji je sprat da skočim, Sanjici. I ja odog. Sanjoni. Čika Vlado. Ne, znate tu foru? Ne. Ne znate? Neka domaća serija. Ma kad je bilo ono... Prvi las Srbije, pa kad se propadalo. Vlado Girgijev je bio u žiriju. Znam. I neki je loš otpevao, šta ćeš? I skonto je da je loš otpevao i sam rekao, nemojte čika Vlado, moj. Ja, da, ne, ne znamo za foru. Nemojte čika Vlado, moj. Nemojte čika Vlado. Whenever you call me, I'll be there. Whenever you need me, I'll be there. I'll be there. Okej, okay. Stvarno nećeš. Samo sam čekala da čujem zvono. Daj da poginem. Ljuska, pa donesi ti jedno par čokolada. Čekaj, zašto ti nisi jela? Ko? Si jela? Maco, meni je toliko losos ostavio utisak da mi... Neće da kvariš ukus lososa. Boris i Zorana neće, Sanja i Veljko zato hoće. To je recept moje mame i to je jedini kolač koji ja volim. I prvi put sam ga spremala sad. Kao na to! A sad ćemo da vidimo i kako. Inače, ovaj recept moje mame, ovo prvi put spremam sada, to je moj guilty meal, ono, ne znam. I šta kaže taj mamin recept? Znači, ovako, 4 čumanca, 10 kašika šećera, 1 vanilin šećer, 500 grama mascarpone, a 300 grama slatke pavlake. Ok, umutiti žumace šećer. Ajde da krenem. Hvala, mama. Hvala, i mi kažemo. A ti, Ivana, izvoli. Za početak, evo 4 žumanceta. 10 kašika šećera, 1 vanilin šećer i mikser u ruke. Par minuta mućenja, pa... Šta kaže sad? Ako tebe je recept. Pola kile. Sira, je li to to? Te mi je sir. Aha. Evo ga. Ekola. Ekola sir. I šta sad? Umutimo i to. Kad umutimo to, dodamo palaku. Bravo. Ajde sad muti. Ide to tebi dosta dobro. Šta je sad? Sir si dodala. Gde ti je pavlaka? Znači, ja možete pavlaka dodati. Još jedna posuda. Evo je posuda. Ok. Tu mutimo pavlaku. Ako tako pišu u maminom receptu, muti. Ivana. Okej, bolje da ne pevam i da kuvam u isto vreme. Pa da, bolje. Ko čisti ovde? Taj ko pita. Sada to sjedinimo, recimo, ovom varjačom. Ajde, umućena slatka pavlaka pridružuje se jajima, šećeru i mascarpone siru. Sav ovaj ukus pavlake i šećera će se ublažiti kafom i rum. Preseći će ga. Neka ga preseče. E, da skinem šlag s recepta. Skini, naravno. I sad je ređanje na redu. Piškota. Znači imamo posudu, imamo kafu. A imamo i piškote. Evo piškote u kafu sa rumom, pa u posudu. Red piškota, red smese, red piškota, red fila. To je to. Dobro. Sad ide sloj. Smes. Onda opet red piškota, red fila i za kraj... Pospemo malo kakao preko svega. Okej, okay, evo ga kakao. To je to. Spremno za frižider i hlađenje. Sad ćemo da je zatvorimo. Desert spreman. Bravo, Ivka. Svaka čast. Vidiš, nije bilo teško. A i gosti su oduševljeni. Posebno Veljko koji, evo, uspešno dovršava i Borisov tiramisu. Ja sam uzeo od Bože. Misliš Borisa? Ja jedem drugi, Boža mi je dao. A koliko je bel probao Boža? Kako ne? Jesam, jesam, probao da sam, ali ja slabo. Boki nam je slabka. To mi je jedna ptičica javila. Ono što mi je drago, vidim da su postale sada in te neke poslastice koje... Nisu mnogo slatki. Čika Božo, ćete nekoga čaja? Ivana, ja prvi put vidim kod Veljka malte ne prazan tanjetre. Ne, kući ću, ne mogu. Šta ti je čoveče? Znači da je bila dobra mera za porcije.
ne mogu da igram negativca stalno. Ok, sad idem ja. Da bi se vratila, moram da odem. Naravno. I da vam nešto, da napravim neko iznenađenje. Surprise! Jel da te zovemo ili ću sama da dođeš? Doći ću ja sama. Dobro onda. Tijana, šta radiš za tom kašikom? Vidi, slatko tebi to stoji. E sad, domaćica je otišla da bi se vratila, a vi se lepo hvatajte olovaka pa na posao. Šestorka Biber večeras po posljednji put u ulozi ocenjivača. Od 1 do 5 boduju ukus i izgled sva tri jela pojedinačno, potom trud same domaćice i konačno opšti utisak čitave večeri. Tim koji sledeće nedelje u finalu sakupi veći broj poena će kao pobednik nagradu, ček na milion dinara, uručiti prihvatilištu za decu Beograda. Što se ocenjivanja tiče, dosta sam lake ruke i dajem, aj neću kažem baš koje ocene, ali skoro da su sve najjače ocene, najbolje. Ocene upisane, kartice potpisane i evo sad će u kutiju namenjenu timu SO, koja će još nedelju dana do svečanog otvaranja u finalu stajati pod ključem. Ja ću da izimitiram Igora. Izimitiraj, pošto on evo i dalje nešto računa. Hoće li to Nigore? Ovo ja nisam radio kad sam bio najgori. Tačno. A svi znamo kako je bilo kad ste bili najgori. A šećer, ti kad si najgori, ti si šećer. Da. Ja da? Hvala. Budimo realni. Hvala lutke. Provalili smo ga odmah. I potpisat se. To je bio deo tvojeg fazona. Šta ću? Jeste. Da ne želim da budem upamćen u ovom serijalu kao neki lik koji je namćer i kome stalno nešto smeta. I moja uloga je bila ta da budem neko ko će da kritikuje. Veljkovu ulogu kritičara je samo večeras preuzeo izgleda Nigor, koji je posle mnogo većanja nekako upisao i sabrao svoje poene i napokon karticu spakovao u kutiju. Ajde, živeli! Ti pojela sve. Ma prestani. Skaži živeli. Ajde, živeli. Živeli Biberčići. S obzirom da nam je ovo poslednje gostovanje. Tako je. Pa da pobjedimo. To bi naš narod rekao razvali. Jer sad je sve u tvojim rukama. Ne, daću sve od sebe. Moram da ih kupim. Ako ne na hranu, smislit ću nešto. Ne, da. Pretpostavljam da ću morati duplo da se potrudim da napravim to i svoju večeru. I daću sve od sebe, a ako ne, na usta i zaloga ima, morat ću da ih kupim ono nekim drugim stvarima. Drži se, brate, verujem u tebe. Ajde, bre, idemo, znači, kidemo. Naravno, Veljko Kuzmančević je šesti jedini preostali domaćin tima Biber koji će za nedelju dana ugostiti Ivanu i njenu ekipu u poslednjoj finalnoj epizodi ove sezone serijala Na večeri kod. Pa, Veljko, držimo palčeve, on treba sad tu da, što bi rekao, knez final touch. I da dostojno osvetla obraz ekipe Biber. Ja ću sada da tražim od Ivana da mi se potpiše ovdje, da mi da autogramu. Na šta? Pa evo na ovu silvetu. A da, na crvenu, na radost. E, slažem ti se s košutom. Pogotovo što je negativ. Negativna je. Viš kako obuko od crveno. Čuti kako obuko od crveno. O, davno, osjećaš kao špicu. Ali, da si znam. Od tada sam u pastelnim bojama isključio. Davno ga niko nije islekao. Ko veli sad, ako bude nešto crveno, uklapa se. Pa sad više i nesi. Svedoci smo onog njegovog. On je njegove situacije kod Aleksandre Bursać na večeri, tako da od tada nosi tamnije tonove, da se razumemo. E, provalite kako se slaže sa Salvetom. Pa i sa Stojnjakom pogledaj, ista nijansa. Dijačo, pozdravimo ga nenajavljenim aplauzom, bravo Pingi. Ali vi ne znate, ovo je moj stav. Pingi, čovek inventar. Pa to sam iz poštovanja prema domaćici, ovo je bilo kao boje Salvete, a ovo je bilo boje ovoga Stojnjaka, jel? Tako da je to čisto poštovanje, nisu to ukapirali, ali ja to tako. Kad bi lego na sto, ne bi provalili da je u sobi, bre. Mogli biste da me pojedete, jel da? To sobe. Da li je čovek, da li je Salveta? Mi smo takva ekipa gdje svako prihvata šalu na svoj račun, tako da to je simpatično. Simpatični i za šalu uvek raspoloženi gosti se za stolom super zabavljaju. Sad im fali samo domaćica. Ni ne znaju kako im ja iznenađenje spremam. Pa, ne znamo ni mi, ali evo, jedva čekamo. Ivana je meni jedna od omiljenih pevačica ikada na svetu, ne samo kao naša domaća, već od kad je pamtim veka i sveta i od kad ja postojim. Evo, ja prvi. Introducing the band, you make her understand, this is the way I am.
kino. Još, ajde, još, ajde, još. Ajde još malo. I'll be screaming the king of the bees, see the rocking on a bee from across the street. I think too, cause you can't let free be too. Now put it in a prize and a thousand awards to get a life for the bit of life you can. And if you walk, kitty joke, I'll have another friend. Now thanks to you. Hey! Da nema sunca ni meseca, šta, šta mogla bi. Da nema vode ni vazduha, ja mogla bi. Da nema stiha ni tonova, sam da ako krenemo da pevamo Ja bih te sanjala u onom aranžmanu u kom ja i Dragan obično to sviramo, ima taj neki hip-hoperski moment na početku pesme. Nigor je krenuo da repuje i ne znam, mi smo mogli da nastavimo to još jedno 20 minuta jednu pesmu da pevamo, ja mislim. Stvarno je bilo savršeno. Da nema sunca ni meseca, ne mogla bi. je bilo sjajno i prosto Ivana je neko koji ima tu energiju i koja može da napravi atmosferu, to smo i videli večeras. Baš je napravila spektakl. Bilo je stvarno sjajno i svi smo uživali i baš smo se lepo zabavljali. Ovo je, by the way, bio poslednji nastup grupe So. Tako je. I večera koju priprema ekipa Soli. Juhu! I to je istina! Istina! Poslednja predstavnica tima So, Ivana Peters, pokazala se kao odlična domaćica i, naravno, fantastična pevačica. Ona je jedno drago i pozitivno biće. Ona mi dođe kao neka sestra, muzička. Toliko je pozitivna, toliko je draga i još je fantastična kuvarica, na stranu što je mnogo dobra pevačica. Vidimo se za 7 dana na večeri kod Veljka Kuzmančevića, kada ćemo saznati i ime pobedničkog tima. Ne propustite finale ove druge sezone humanitarnog show programa na Večeri kod. Klapa 8-6 sostriku. Himalajsku so, jer kako hima... Izolo! Dakle, idem sipam ulje u šerpu da se zagreje malo. Masa.